Prije klipa samo da vam kažem, imate dole link Facebook stranice, tako da obavezno je lajkujte i idite na See First kako biste mogli da vidite prvi objavu, tako da eto, uživajte u klipu. I pozdrav youtuberi, moje ime je Šone, dobrodošli u prvu epizodu pitanja i odgovora, to jeste prvi klip pitanja i odgovorica Šonetom, ili vi pitate Šone odgovara ili ne znam ni ja više. Ogić pita, napravi dramatičan uvod. Marko pita, zašto se kanal zove 5.0.3? Pa ovako, znači fazon je u tome, brate, znači, znači ovo, znači ono, šalim se, okej. Okay. Vjerovali li ili ne, Šone je nekad igrao, brate, Minecrafta i to baš sam ga igrao u burazeru, non stop neki PvP, ovo ono kobajagi, razumiješ, Šone je bio pro u Minecraftu, ali jednostavno, smorilo me i nisam igrao. O čemu se zapravo radi? Znate, vjerovatno ste čuli nekad za Brutal Network i jednostavno vlasnik tog servera je bio 515k3c ili Tiga Šiškec. Jednostavno ja sam došao na ideju zašto ja ne bi napravio to neko ime, taj neki nick, po čemu bi me ljudi na serveru lako prepoznali, ali po čemu, ajde kažemo, bi bio originalan, a ne u fazonu kopiraš ovog, kopiraš onog. I tako da sam skonto 5.0.3 ili Tiga Šone. Nadir Hamšić pita, kako ste se ti Impe upoznali? Pa ovako, brate, on ima oko 4-5 hiljada subscribera. Jednostavno, jel, vidio sam da mi je par klipova prokomentarisuo i jednostavno, eto, pitao sam ga da li igra šta da igramo, jel, zajedno, i on je rekao, ne, pitao sam ga da li igra CS, to jeste Counter Strike Global Offensive, i kaže on, ne igram, ali uskoro počnem da igram, jel, to jeste planira već da počne da igra, i kažem ja njemu, ok, brate, znaš, ajde, kad počneš da igraš reci, pa da igramo zajedno, kaže on, dobro brate. I, ajde, ja sam mislio iskreno da mi se neće ni javljat, kad kaže on mene, eto, dodaćete sad Krsko, pa, znaš, na Facebook, pa dodaj nas i na Skype i ovo i ono, pa ćemo ići pričat, tako dalje. I tako smo se mi nekako skontali, i eto, sad već se poznajemo dosta mjeseci. I eto, brate, šta da kažem, idemo u drugo pitanje, to jest idemo u četvrtu ili petu pitanje, ne znam ni ja, brate, idemo uglavnom na sljedeće pitanje. Amar Hajrić pita, da li više gotiviš Impeta ili Džibroca? Ovako, brate, gotivim Krska, prosto jednostavno, šalim se, ne gotivim ih sve trojicu ozbiljno, također, je sam da pozdravim, znači, Cogua i ovog lika, također, pozdrav za Amara Hajrića, pošto je pitao, može li pozdrav, i idemo u sljedeće pitanje. Hamza Novalić pita, koji ti je cilj na YouTube-u? Ovako, vjerovatno je ovo kuj mislio na koji. Okej, rekao sam i u prošlom klipu, cilj mi je 10.000 subscribera i potrudit ću se do kraja godine da ostvarim, jel, taj svoj cilj na YouTube. Suhat Suki pita, koji ti je bolji auto u GTA 5, Zentorno ili T20? Pa ovako, brate, po meni, od ova dva auta je najbolji ovaj treći. Jest, Osiris. Harun Ramić pita, postavio sam 7 pitanja, hoćeš li barem jedno staviti u klip? Evo, postavio sam ovu. Armin Sagdanović pita, šta misliš da li ćeš doći do 100k subscribera? Ovako, ljudi, iskreno, znači, daleko sam ja još od te brojke, jednostavno, ono, ne zna se, brate, nikad, jer jednostavno ne znate šta nosi dan, šta noć, tako da, ne znam, vidit ćemo. Okej, ljudi, ja se iskreno nadam da ste vi uživali u ovom klipu, pošto jednostavno joj izabrao sam 10 pitanja najzanimljivijih, bilo je dosta pitanja i hvala vam mnogo na tome, ovo je kao neki specijal za 4000 subscribera, uglavnom pitanja se ponavljala itd., tako da eto, prosto jednostavno, brate, hvala svima što me podržavate, imate link Facebook stranice dole, znači to ću vjerovatno staviti prije klipa, znači da je lajkujete, tako da eto, inače ljudi, šta još da kažem, ništa, to bilo to sve što se tiče ovog klipa i... Pozdrav.